Ίσως ξέρω τι έπρεπε να μιλήσω. Ναι, ναι, ότι τι πράγεις. Τι πράγεις από τρού. Α, μένα είναι ικανή σε αυτό το πράγεις. Κάτσι πράγμα, πράγεις. Ναι, τι μένα είναι ικανή. Πατώ πλέον. Ναι, ήταν η ετάξη να το έρθει. Ναι, εγκίνω όσο να. Φοβράτσι είναι. Γέζιμο μην το ζούτσι. Νάρανο. Λέζεμο ζάιδνο. Ούστεμο ζάιδνο. Brani njega, plati Maju kod njega. Ja to hoću pričati. Što sve rekao, ja sve rekao, alo. Meni je lijepo bilo i samo. Je li rekao to za tebe? Ja uživam, perfektni ovaj život. Ako imaš šta dogoviš, pa imam, zato što gledam bolje. Što je bilo sa mnom? Taj, dečko me ne zanima. Svi dala to. Svi dala to. Svi dala to. Pa ne bih što mi šta. Pa ne bih što me refer. I to je to. Ali to nije znak da ne mogu besta. To nije znak da ne mogu besta. Naravno. Ali to bi sam da svaka sviđa se kojom se bi. Pa ja i tvoje nismo slični uopšte, nijedna. I odgovori i ono što izvestiš, stvaraju sumnju po svih, ajde u kuća na više manje. A stvaraju kod ljudi, koje onda nakon toga dolaze pitanja, po pitanja produbljuje se tema i tvog dečka staneš u nekakvu situaciju. Kako nisu stavaš isti koš meni neko te, znači, tvoje kriterijumi su... Ne jasno. Samo malko ti še ljudi nisu očarni. Ja vidim koje da mi je šta. Nekad da mi zavezi. Mislim da se od nje zavezi. Kad se počela priča, kad se počela te neke stvari iz vas. Ali to nisi ti kriva, to je realiti koja. Evo to ti je ovo isto sad tu. Mislim, kako dobijem se to? Nešto pitati, kažeš, ali ne kažem to ja. I uvali to u program. A zašto sam ja? Pa, u ovoj situaciji za ovako, za sudu, ali za nešto, treba vremena koje se ti promjeniš. A ti vidiš što je normalno što nije normalno. Kako je to da shvatim? Shvatim to da treba šansa sebi. Pa ne možeš da jedniš kada, ne možeš da digni sebi. Kako ti mi kaže ti to ti... Ovo sam brzo viš, ti si imam tebe za nešto pitati, ti si nekako deš, nekako da digao i rekao javno. A ti to možeš nisam da čuje. Šta te boli što on radi sa pričom? To je bivš već. Da, ali ja nisam potencijala, samo sekund, ali ja nisam potencijala, to je Ivana rekla, kad su bila potencijala. Ali nebitno i da je rekla, ne šutiš ga to. Ne mogu kad postoji klip, ti nisam se to rekla. Ali neka, neka, pusti, neka pusti. I onda ga pusti, onda neki ispravo. Ali napolju se znao. Zanima, ne znam, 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 ne znam,